dva meseca kulturnog leta u centru grada. Letnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. U četvrtak i petak život će ponegde dostizati i 40. podeok na Celzijusovoj skali. Povodom organizacije i realizacije kulturnih manifestacija pod nazivom Pod sjajem zvezda 2017. a u okviru letnjeg programa grada Požareca upriličena je konferencija za medije gde je predstavljen program koji će se odvijati u Tabačkoj čaršiji, delu Lenjinove ulice i samom gradskom trgu. Za naredna dva meseca biće organizovano 75 kulturnih programa za koje je iz gradskog budžeta opredeljeno 570.000 dinara, rekao je direktor Centra za kulturu Dragi Ivić. Uvaženi predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli još jednom i po ko zna koji put u Centar za kulturu. Ovo je za nas i svečana konferencija, a naravno i radna, ali pre svega nešto što nas raduje. Napravili smo sebi popriličan posao i nije nam žao zbog toga. Naprotiv, koristeći iskustva iz prošle godine, kada se pokazalo da može nešto i da se u onom lepom smislu reči improvizuje i da se iskoristi potencijal našeg grada, naših ljudi i njihova volja da svojim sugrađanima, svojim varošanima daju zabavu, da im zadovolje kulturnu potrebu, mi smo se ove godine time upravo rukovodili. I ona ranije iskustva smo poboljšali i razvili, o čemu ćete za koji trenutak čuti dosta preglednih stvari. Sam letnji program Centra za kulturu ne bi, ja bih rekao, bio dovoljan kao takav, mada je on kompletno budžetiran u nekom iznosu od pola miliona, odnosno 500.000 dinara, 570.000. I mogu da kažem da svi programi koji će biti u neposrednoj organizaciji Centra za kulturu će svi biti izvedeni, jer smo pripreme za letnji program počeli još u maju. Dakle, bilo je kalendarsko proleće kada smo počeli pre mnogih drugih programa, počeli smo i pripremu letnjih programa i ušli smo pre kalendarskog leta potpuno spremni i u taj posao. Nijedan od tih programa neće biti otkazan, jer se vezuje i tehnički i organizaciono za našu zgradu i njene mogućnosti. Dakle, ono što ne bude usled kiše, ne daj Bože, ako se dogodi, ako bude kiše, programi koji su u gradu biće prebačeni kod nas i tako da je. Uglavnom, potpuno smo spremni. No ono što mene raduje, o čemu će kolege za ovim stolom više govoriti, je to da smo ove godine iskoristili, sad mogu da kažem, stvarno izvanredan potencijal ovoga grada, ovih ljudi, nevladinih organizacija, grupa građana, entuzijasta, udruženja, da pokažemo da možemo da ovom gradu sopstvenim snagama priuštimo nešto što je lepa letnja razonoda. Kad se vratite sa putovanja, kad se vratite sa mora iz turističkih mesta koje se samo za to žive i kad dođete ovde da ne bude mrtvo more, nego da svakog dana imamo nešto. I svakog dana bukvalno od 43 ili 44 radna dana koje imamo u julu i avgustu, dakle od dva letnja meseca, mi sada već imamo 75 programa. Ne računam pritom sestroljinske dane preobraženja i još druge manifestacije koje se odigravaju, a oslanjaju se na institucije našeg grada. Dakle, zamašan poduhvat da se nadamo da će sve te programe podržati i lepo vreme, trudit ćemo se da ništa od toga što ne mora da se otkaže, da ne bude otkazano zbog nekih viših razloga, više sile, ali uglavnom, i da završim time. Pre svega, zahvaljujući razumevanju grada i gospodina Dejana Krstića, koji je resorni ministar za našu oblast, i ne samo za našu, već i za mnogi druge, mi smo ove godine, rekoh, napravili sebi posao i zadovoljni smo zbog toga. Jedino što nismo zadovoljni, što će vreme mnogo brzo proći. U ovom poslu, kao što znate, vreme izuzetno brzo leti i ja već sada vidim septembar kako nam se strahovito brzo primiče, ali mislim da će to biti na zadovoljstvo naših građana.
sve ovo što radimo, radimo da zadovoljimo kulturne potrebe naše publike i što još važnije, da dokažemo da se samo udruženi jedni uz druge možemo snaći i pokazati se pred našom publikom u najboljem svetlu. Kad udružimo naše snage, naša sredstva, naše mogućnosti, odjedan put to postane jedna respektabilna sila, da tako kažem. I ja tvrdim da to bi trebalo neko drugi da kaže i time da završim, kad je Srbija u pitanju, i Srbija i naš grad su kulturno vele sila. Jer ne verujem da mnogo gradova ima ovakvu mogućnost da kaže da za dva meseca ima preko 75 programa za svoje građanstvo. Svi ti programi su potpuno dostupni građanima, dakle, besplatni na uvid, oni svakako koštaju, koštaju nas organizatore, ali će za publiku biti potpuno besplatni. Turistička organizacija grada Požarevca se po prvi put ove godine uključuje u kulturno leto. To nije samo, da kažem, grad Požarevac nije samo kulturna velesila, već može vrlo lako postati i turistička velesila. Mi možda nemamo more i naši građani putuju tokom letnjih praznika, ali vi znate da se naša ulica, glavne ulice zatvaraju tokom leta od 5-6 sati popodne i da mi taj prostor treba da iskoristimo. Dakle, to je svakako i turistička promocija našeg grada. Požarevac treba da postane grad manifestacija. Dakle, ukoliko nemamo more, svakako je to jedna promocija i turistička organizacija se nada tome da će od sledeće godine zajedno sa Centrom za kulturu preuzeti mnogo više obaveza i mnogo više učešća u ovoj manifestaciji. Svakako naš grad treba da postane grad manifestacija. Ja ću ovom prilikom da se zahvalim pre svega Centru za kulturu i gradskoj upravi, dakle, što ste me pre svega pozvali na ovu konferenciju, dakle, da bi se uključili i sledeće godine još više. Sa željom da već i od sledeće godine ne samo ovaj program, nego sva ona dešavanja, pre svega kulturno u gradu, uzdignemo nam na još veći nivo, ako ne i mnogo veći nivo, da bi grad Požarevac, kao što ja često kažem, odbranio status koji ima, to je gde je grad, i da kulturu u ovom gradu uzdignemo na što veći nivo. Pre svega bih hteo ovde javno da se i ovom prilikom zahvalim muzičkoj školi Stevana Kranjac iz Požarevca, što je ovih nekoliko dana imao svoj program u centru grada. Neizmerno mi je zadovoljstvo i videli smo da je naišlo kod građana na lep prijem. Nadamo se da ćemo i buduće nastaviti saradnju sa muzičkom školom. Ideja za ovako nešto da se dešava u samom centru grada, u našoj tabačkoj čaši, je nastala tako što građani Požarevca su sami dali tu ideju. Kako? Na način da svako veče izlaze u grad sa svojim decom koji voze rolere, bicikle, šetaju i svi kažu nema ništa da se dešava, trebalo bi nešto grada preuzme što se tiče toga. I eto, mi smo onda krenuli sa jednom idejom prošle godine, Centar za kulturu je radio, radili smo dva vikenda, petak, subota i još jedan petak, subota sa nekim malim skromnim programom. To je naišlo na izuzetan prijem kod građana, svi su pitali kad će još, kad će još. I eto, Dragi Ivić, direktor Centra za kulturu i njegova ekipa zaposlena u ovoj ustanovi, je došlo na ideju da napravimo jedan program koji bi trajao dva meseca. Sem onog programa koji redovno ima Centar za kulturu, hteli smo da uključimo, jer je postala i velika želja udruženja nevladinih organizacija koje rade na teritoriji grada Požarevca, da se uključu tako nešto. Tako da, ja ću vam evo reći, ovde su i sa nama predstavnici većine, mislim da samo jedna organizacija nije mogla, jer je sprečena predsednica tog udruženja da dođe, Sportsko-rekreativna asocijacija koja će dati program sportske igrice za decu, Royal Dance, udruženje građana iz Požarevca koje se bavi igrom i plesom, Saška i družina koja će sa svojim članovima da biti muzičari, unikatne rukotvorine, slikari i artisti, Urban Stream iz Požarevca, znači takođe koji će raditi dečije radionice, Fondacija Dana koja će dati multimedijalne izložbe, Udruženje likovnih umetnika Milena Pavlović Barili gde će biti slikari, će predstaviti svoje radove,
Udruženje likovnih umetnika Đura Jašić, isto slikari, i Art District, slikari dečije likovne radionice. To je ono što će biti u centru grada. Naravno, tu su se u organizaciju programa i uključili i Grad kafe i Cvetić, koji će petkom od 22 časa dati muzički program, to jest dovešćemo neke bendove koji će, kao što je bilo pre par godina, tako, bilo mnogo lepo u gradu, koji će izvoditi svoj program. Ja bih želeo sada da se ovako još jednom javno zahvalim svim udruženjima i nevladinim organizacijama koji su se uključili u ovaj projekat, naravno sa željom da našu saradnju i nastavimo, i ono što je, eto, što očekujem i od vas medija, to je podršku ovom projektu koji traje 2 meseca, gde biste, eto, vi ćete dobiti raspored ko kada nastupa i koji program postoji u centru grada i u Centru za kulturu, da, eto, preko vaših medija obavestite građane da, eto, znaju. Možda, dragi, eto, nije napomenuo, možda će reći, recimo, da ćemo, primer, utorkom imati pozorišne predstave za decu u centru grada, što je to jedna lepa stvar, to je program Centra za kulturu. Znači, ideja je bila ta da nešto što može Centar za kulturu iz naše ustanove prebacimo u centar grada, gde mislimo da bi zadovoljili neke potrebe naših građana, prevashodno za kulturom, sportom i svim onim što je neophodno za normalni i zdrav život, što se kaže. Jednom da se zahvalim Dejanu Krstiću i Dragom Iviću na pozivu da ovaj grad učinimo malo zanimljivijim u toku leta, i mogu da kažem samo da se muzička škola jako prijatno osjeća i učenici i naši nastavnici su zaista se odazvali ovoj inicijativi. To je prilika bila da se naši učenici malo drugačije predstave gradskoj publici. Njima se to zaista svidelo, učenicima, tako da, eto, u narednom periodu i narednih godina očekujte, eto, da se pridružimo ako organizujete još nešto ovako slično. Svoje programe u toku ove manifestacije imaće i nevladine organizacije, kao i likovni klubovi i udruženja. Utorak će biti rezervisan za dečije pozorišne predstave, a petak od 22 sata za svirku bendova. Letnji period je doba kada je potrebno češće organizovati akcije dobrovoljnog davanja krvi, ali i odaziva davalaca u davanju ove dragocene tečnosti Odeljenju za transfuzije krvi Opšte bolnice u Požarevcu. Danas je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi za potrebe Požarevačke bolnice. Učešće u akciji uzeli su članovi Udruženja boraca Istočne Srbije Požarevac, Vojnog sindikata Srbije Sindikalna grupa Požarevac i Policijskog sindikata Srbije Sindikalna jedinica Požarevac. Jeste, evo danas se nalazimo u Domu Crvenog krsta Požarevac, gde smo organizovali akciju dobrovoljnog davanja krvi na inicijativu Udruženja boraca Istočne Srbije Požarevac. Ovoj akciji će se pridružiti i pripadnici Vojnog sindikata Srbije, Sindikalna grupa Požarevac i pripadnici Policijskog sindikata Srbije, Sindikalna jedinica Požarevac. Nadamo se da će ovo biti značajne rezerve krvi koje ćemo prikupiti za potrebe lečenja bolesnika u našoj Požarevačkoj bolnici. I evo, kao što ste rekli, moguće je da u letnjim mesecima dođe do većih nestašica krvi, ali eto, ja ću zamoliti sve naše sugrađane, jer ovo nije poslednja akcija koju ćemo mi organizovati pred ove letnje mesece. Naime, pripremamo se za letnju kampanju koja će biti organizovana u celoj Srbiji i Institut za transfuziju krvi Srbije će u našem Crvenom krstu prikupljati krv u Domu Crvenog krsta 14. jula u vremenu od 10 do 16 sati. Ja ću podsjetiti naše sugrađane da se nas 97% oslanja na 3% naših građana Srbije koji dobrovoljno daju krv, i eto, da pokušamo svi zajedno da ovo leto prođe bez većih nestašica krvi i da sve zdravstvene ustanove i u Beogradu i u našoj Požarevačkoj bolnici imaju dovoljno neophodnih rezerva krvi kako bi sve zahvate i intervencije blagovremeno izvršili. Ovo je veoma korisna akcija i ova krv mnogo znači svim našim pacijentima. Vreme je letnje, kad je uopšte rezerve, krvi su manje, a
vreme tako da ima više povreda kako u saobraćaju, tako na poljoprivredi i privredi, tako da je svaka jedinica krvi veoma značajna za našu bolnicu, jer time možemo da funkcionišemo normalno i da računamo na ovu krv. Znači, zahvalio bi se Udruženju boraca Istočne Srbije, kao i sindikatima, policije i vojske i za svim ostalim građanima koji po ovakvom vremenu, u toplom vremenu, koji će odvojiti svoje vreme da bi dali krv. Još jednom čestitam i pozdravljam sve vas i očekujemo naredne akcije kada će pomoći našim pacijentima. Sve prikupljene zalihe krvi planirane su za potrebe odeljenja opšte bolnice u Požarevcu. Ovom prilikom prikupljene je 32 jedinice krvi. U četvrtak i petak 29. i 30. juna zbog rekonstrukcije niskonaponske mreže od 8 do 14 časova bez električne energije ostaće potrošači u delu naselja Braničevo. U petak 30. juna od 7.30 do 10 časova zbog otklanjanja kvara na dalekovodu bez električne energije ostaće potrošači iz naselja Petka i Klenovnik. Manifestacija Dan Dunava će se održati 29. juna na Sportskom rekreativnom centru Topoljar sa početkom u 9 časova. U 10 časova najmlađi Kostolčani puštaće brodiće sa porukama. Dođite i podelite događaj zajedno sa nama. Kulturno-sportski centar Kostolac organizuje žurku na otvorenom. Žurka će biti održana na Sportskom rekreativnom centru Topoljar 30. juna sa početkom u 22 časa. Kulturno-sportski centar Kostolac vam donosi letnju avanturu koja je jedinstvena i neponovljiva. Nemojte to propustiti. U organizaciji Crvenog krsta grada Požarevca na letovanje u Baošić, gde se nalazi odmaralište Crvenog krsta, stigla su deca korisnici narodne kuhinje. Ovakvo letovanje organizovano je i pre 2 godine. Deca su jutro stigla na more, 25 dece, korisnika narodne kuhinje, uzrasta od 7 do 14 godine, sinoć krenulo put Baošića u odmaralište Crvenog krsta Srbije Krista Đorđević. Ove godine je novčana sredstva za njihov boravak tamo opredelilo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalne i boračka pitanja i eto deca će, pored toga što će možda prvi put videti more, većina njih, jer mi smo ovako jedno letovanje organizovali pre 2 godine, takođe za decu korisnika narodne kuhinje, imaće raznovrstan kulturni, zabavni, sportski program, tako da nadamo se da smo usrećili sve te mališane. U četvrtak i petak živa će ponegde dostizati i 40. podeok na Celzijusovoj skali. Prema navodima Nacionalne meteo kuće, živa na termometru u subotu će dostići i 42. podeok. I do vikenda će biti veoma toplo u većini mesta sa temperaturom višom od 35 stepeni.